Svetska automobilska federacija organizovala je krajem septembra u Baru evropsko prvenstvo u poznavanju saobraćajnih propisa, a Srbija i Novi Beograd dobili su šampione Evrope. Učenica šestog razreda osnovne škole Ratko Mitrović, Dunja Galik, osvojila je prvo mesto i učinila svoje nastavnike i drugare veoma ponosnim. U školi na tehničkom krenuli da radimo saobraćajne propise i poligone koje imaju na takmičenju i onda je nastavnik video da bi ja mogla da pobedim i rekao mi je da probamo da vežbamo pa kako bude i dobro je na kraju odlično ispalo. S obzirom koliko smo se pripremali, ja sam negdje i znala da ćemo biti odlični, tako da i nije bilo toliko teško. Gradska opština Novi Beograd darovala je evropsku šampionku sobnim trenažerom, imajući u vidu da je reč o disciplini koja uz poznavanje propisa zahteva i fizičku spremu. Zaista sam ponosan što Novi Beograd ima evropskog šampiona u poznavanju propisa, a da bi mi to nekako naravno vrednovali, opština Novi Beograd je kupila jedan sobni trenažer, ja ću Dunji da ga poklonim, malo je teži za nju možda, ali neko će joj to odneti, da prosto Dunja tokom zimskih meseci čuva i razvija tu svoju motoriku koja je pomogla da tako brzo bude prva i da naravno napravi što manje grešaka. A da ona izreka u zdravom telu, zdrav duh ne ostane samo slovo na papiru, pobrinula se i Arena Sport, pa je osnovnoj školi Ratko Mitrović obezbeđen i jedan bicikl koji će biti na raspolaganju svim đacima. Sport je tu kao nešto što treba da im pomogne u njihovom odrastanju, zbog toga ga promovišemo i to je naš osnovni zadatak. Ovo drugo sve je komercijala, svaka televizija radi i bori se na tržištu i to je sasvim normalno, ali je ono što mi kao društveno odgovorna kompanija moramo raditi, a usko je vezano za temu sporta koju se bavimo. Mi moramo stimulisati decu i praviti što više ovakvih akcija i meni nikada nije teško da dođem, da razgovaram sa decom, da im ukažem na to koliko je sport bitan. U ovom slučaju smo poklonili školi jedan bicikl na kome će ostala deca moći da vežbaju sutra da postaju šampioni, ali ono što je najbitnije, mi moramo sada iskoristiti taj moment. Istorijski nikada nisu bila ovakva ulaganja u sport u Srbiji. Poređenje onoga što je urađeno sa svim prethodnim periodima unazad 30 ili ne znam nija koliko godina, ne mogu da se porede. I sada kada vi imate takvu podršku države, kada imate predsjednika kao je Aleksandar Vučić koji stvarno voli sport, koji se trudi, koji daje vetar u leđa investicijama u sport, u sportsku infrastrukturu, stvarno je greota da mi to ne iskoristimo za promociju, a još bi veća greota bila da to deca ne iskoriste i da se bave sportom. Nije se Arena tu zaustavila, već je kroz kviz i interakciju sa decom generalni direktor Nebojša Žugić decu obradovao loptama. Namjerno sam im stavio neku vrstu takmičenja, kviza, da odgovara, da vidimo koliko znaju, koliko je, da se potrude i objasnim da ne mogu svi da dobiju loptu. Znači, dobit će svi kao škola, odnosno kao sportska sekcija će dobiti, da zajedno igraju, znači treba ih i tu stimulisati, a neki od njih će, koji budu pokazali najbolje rezultate, biti nagrađeni, ali moraju naučiti, nije poenta da svi dobiju, da dete ima sve, nego da se nauči da se izbori i da ostvarivanjem rezultata dobije neku nagradu. Drago mi je da deca znaju za Arenu. Zaista sam oduševljen i to je meni sad dodatni motiv da nastavimo da radimo i da idemo u dobrom pravcu. Jako mi je drago da deca prepoznaju i ostale sportove, ne samo ove najpopularnije i ajde da kažem najatraktivnije sportove poput fudbala i košarke, već smo videli da mala Dunja se bavi triatlonom, da ima dece koje se bave boksom, da ima dece koja vole atletiku, odbojka mi nije iznenađenje, da je pola devojčica prisutnih i više od polovine diglo ruku kada sam pitao ko trenira odbojku, ali mi je drago da i kroz ovaj razgovor sa decom ja nešto naučim. Da nauči šta je ono što je njima potrebno, šta je ono što je njima zanimljivo, da bi to mogli kroz naš program i naše dodatne sadržaje da damo našim najmlađim gledaocima. I sa osmehom na licu, nakon druženja sa osnovcima, zaključujemo. Lopta je i dalje najbolji poklon.